Okej. Okej, čujemo se. Dakle, uz malo više improvizacija nego što sam planirao da će biti, jer smo morali da stavimo brojeve na papire, uvek je zgodnije brojeve već imati na sitnom papiru pre nego što počnu predavanja da se ne improvizuje, ali nekako smo se izborili uz neku računsku grešku i uporedili smo šant kao sredstvo za merenje velikih struja sa strujnim transformatorom. I došli smo do zaključka da strujni transformator može drastično da vam poveća signal na izlazu. Dakle, signal na izlazu koji smo sa 1 vatom disipacije imali na šantu, što je 1% ukupne snage konvertora, što je jako puno da date samo za merenje struje, imali ste na šantu samo 50 mV signala. Pod istim pretpostavkama iste potrošnje, sa strujnim transformatorom sa prenosnim odnosom 1000, što je malo veći prenosni odnos, ali nije loš, lako se računa sa njim, dobili bismo napon na izlazu od 50 V. To je previše, dakle to više nego da nam ne treba. Pa zato sam ga spustio 50 puta, spustio sam ga na 1 V. Kažem, ok, s 1 V mogu da se izborim, sa 50 mV je teško. Šta sam onda uradio? Rekao sam, dobro, da bi tu imao 1 V sa tom strujom, treba mi otpornik koji je 2,5 kiloma. Dakle, toliki je bio potreban, tamo su bila 2,5 milioma, ta 2,5 milioma su se kroz preslikavanje sa n na kvadrat pretvorilo u 2,5 kiloma. Naravno, 2,5 kiloma je odgovaralo ovih 50 V, pa smo, da bi spustili na 1 V, stavili otpornik od 50 ohma. To spuštanje na 1 V je smanjilo disipaciju 50 puta. Dakle, vaša disipacija je sada 20 mV. Dakle, dobijate 50 puta, skoro dva reda veličine, bolju, manju disipaciju i dobijate pristojnih koliko? 1 V sa 50 mV, 20 puta dobijamo veći signal, na tako 20 jeste. Dakle, očigledne prednosti su ovde. Šta je mana? Mana je što strujni transformator za jednosmernu struju ne postoji. Za neizmjenično postoji i koristi se, oni se čak i overavaju u Michaelisa 14, to je sad direkcija za mere i dragocene metale. Zašto? Zato što se pomoću njih naplaćuje struja, meri se potrošnje električne energije. A šta je problem za naše merenje? Problem je magnetizacione induktivnosti. I sada ću da vam adresiram pitanje magnetizacione induktivnosti, ali da bih to uradio moram prvo da obrišem tablu, pa sada pauza za brisanje tabla. Ok, za osnovno vreme. Dakle, evo se. Struja koju merim, kako sam je označio, ne sećam se više, mislim da je bila I samo. I evo ga strujni transformator koji ću da nacrtam kao nešto posebno, iako nije ništa posebno. Prenosni odnos neka bude 1 prema, mada ne mora da bude 1. Evo ga ovde, prema N. To je to. E sad, ovaj deo transformatora ću da smatram za idealni transformator. Ja ću to da označim u Ćukovom duhu, što nećete naći baš mnogo u knjigama. Dakle, ovo je samo napomena vama da je u pitanju strujni transformator. Onda posle toga, dakle ovde se kači taj strujni senzor, posle toga ide nešto što nikako niste želali, a to je magnetizaciona induktivnost. O tome sam vam pričao na analognoj elektronici, zato je ta tema bila namerno ugurana u analognu elektroniku magnetizaciona induktivnost. Dakle, ovo sve je strujni transformator. Dakle, komponenta gde ne možete da iščupate magnetizacionu induktivnost i da je bacite iako ne želite. I ovde će biti taj burden resistor, dakle RB, u daljem tekstu, i ovde će biti napon na izlazu senzora. Kako ćemo njega da zovemo? Ajde da ga označim sada kao V out, to je izlazni napon senzora. Razumete šta je i to je to. I sad šta mene interesuje? Mene interesuje, moj cilj je da bude V out jednako neka otpornost senzora, RS, neka transfer funkcija, puta I koja se meri. Aj neka bude IX, neka bude IX kao nepoznata struja. Dakle, to mi je cilj. Naravno, ja neću moći to da dobijem due to LM. E sad šta ću da dobijem? Prvo ovako, ako je ovde IX, kolika će ovde biti struja? Biće N puta manje, IX kroz N. Odakle to vidim iz strujne jednačine idealnog transformatora? 1 puta Ix je isto što i N puta Ix kroz N. A ta struja Ix kroz N se uliva u paralelnu vezu LM-a i RB. Ok. Dakle, koliko će biti V out od S? Da ispoštujemo označavanje, ja ove podvučene crte da je kompleksan broj uglavnom ne pišem nikad. Čak se obično mi ne piše
da je od S, nego se jednostavno iz konteksta to vidi. Ali ajde sad, prvi put, pa da ispuštujemo to. Dakle, paralelna veza. S, L, M, R, B, kroz E, B, plus S, L, M, puta i x od S, i x od S, kroz M. Super. Važno, šta meni interesuje? Meni interesuje odnos V out i x. Dakle, V out, ajde ga ovdje podvučem. Znači, V out od S kroz i x od S će da bude, e sad neće biti RS, nego će biti neka impedansa, prenosna impedansa senzora, CTS od S, što je jednako 1 kroz M puta S L M R B kroz R B plus S L M. Što je jednako 1 kroz M. E sad da vidimo ovo malo da sredimo, da ga normalizujemo i svedemo na kanoničnu formu. Kako ću to da uradim? Tako što ću da podelim sa R B. Pa će ovde biti S L M, a ovde će biti 1 plus S L M kroz R B. Sad ću da uradim jednu stvar koja će vam za početak izgledati potpuno sumanuta. A ona će izgledati ovako. Ja ću da napišem da je CS od S jednako. Ja ću da proširim ovaj razlomak sa RB i da podelim sa RB. Šta ću dobiti? Dobit ću da je to RB kroz M. E tako, x kroz M, RB kroz M. Dobro, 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 dobro. RB kroz M puta S LM kroz RB kroz 1 plus SLM kroz RB. Ok, e sad da vidimo šta je ovde šta. Dakle, to je impedansa, transfer impedansa mog senzora. Šta ovde meni treba, šta ovde meni ne treba? Ne treba mi LM. Kad ne bih imao LM, ja bih dobio da je CS idealno, nije ideal, nego ideal, ideal, okay. CS ideal, jednako. Nema LM-a, cela IX kroz N se uliva u RB. Dakle, to će da bude RB kroz N. RB kroz N. Zašto? Zato što mi je V out u tom slučaju jednako RB puta ix kroz m. Uzmete pa podelite, dobijete rb kroz m. Dakle, ovaj deo ovde je ono što želim. A ovaj deo ovde mi je kvareći faktor. Nije correction faktor, nego je kvareći faktor. Evo, sad pogledajte ovo. Vidite da taj kvareći faktor ima lm kroz rb, vremensku konstantu koju množi s. Ja ću sad da definišem nešto drugo. To će da bude omega, omega, omega p, neka bude frekvencija nekog pola, ne znaš šta bi bilo to. I nju ću da definišem kao RB kroz LM. Ok, i mene sad interesuje ovaj kvareći faktor. Taj kvareći faktor ću da zovem H od S. Kako on izgleda? Dakle, to H od S, kvareći faktor, H od S je po definiciji, znači S sa omega P sa 1 plus S kroz omega P. I ono što mene interesuje je da nacrtam bode plot toga, da vidim kako mi od frekvencije to zavisi. I šta će da se desi? Ja uzmem onda i crtam h od, evo da ga podvučem ako to nešto znači, da je kompleksan broj, h od j omega će da bude j omega sa omega p kroz 1 plus j omega sa omega p. E sad da nacrtamo taj bode plot. Taj bode plot ću da nacrtam i za amplitudu i za fazu. Ups, uf, ovo baš ružno izgleda. Dakle, crtamo ga za amplitudu i za fazu. Ups. I ovde će biti 20 logaritama modulo h od j omega. To je to. A. I ovde će biti logaritam omega. Logaritam omega, znate već ono, normalizovano sa jednim radijanom u sekundi. Koja mi je jedina frekvencija bitna? Jedina frekvencija koja je bitna jeste omega p. I šta imam? Imam nulu u koordinatnom početku ili nulu u nuli. Ta nula, ovaj član, 1 plus, čekajte njega da označim nekom bojom, pošto već imam puno boja ovde. Dakle, ta nula, evo je ovde, žuta, će da bude plus 20 decibela po dekadi, dakle, evo ga ovako isprekidenom linijom,
i to je plus 20 dB po dekadi. S druge strane, dole imam jedan pol, evo ga, dakle, jedan kroz ovo, dakle, to je sve sa jedinicom, dakle, bez ovog člana koji je narandžast. I to je jednopolna funkcija prenosa koja ima asimptotsku karakteristiku. Ovo je as-is, ovo je egzaktno, ovo druga nije. Ovo je asimptotska i ovde je minus 20 decibela po dekadi. I šta mi imamo? Kada naiđemo na frekvenciju pola, pošto jedno i drugo imaju istu frekvenciju karakterističnu, vama se rast i pad potiru, i vama karakteristika ostane ovde na nuli. Međutim, pre toga ste imali rast od plus 20 decibela po dekadi, dok ne naiđete na omega p. Ok, to je amplitudska karakteristika. Međutim, kada merite snagu na izmeničnu, šta vam je bitno za aktivnu snagu? Bitna vam je amplituda napona, ok, bitna vam je amplituda struje, i bitan vam je fazni ugao između napona i struje. To je problem. Zašto je to problem? Zato što pogledajte ovo. Ovo što ću vam sada nacrtati je fazna karakteristika. A ta fazna karakteristika je argument od H od J omega. I to je ono što se malo razlikuje u načinu kako ja to predajem i kako piše u svim knjigama i načina kako na jednom vašem predmetu to predaju. Ovde će da bude logaritam omega. Evo da spustim omega p. Evo ga omega p. Ovde će, pošto je logaritamska razmera, da bude 10 omega p, a ovde će da bude omega p sa 10. I sad šta imamo? Prvo, ono što mi je bitno, da se sve događa na zoni, ovo će biti pi pola plus, ovo će biti pi četvrtina, što mi ne treba ni za šta, ovde mi treba minus pi četvrtina, i ovde mi treba minus pi pola. I ajde da vidimo sad šta imamo po bojama. Dakle, šta radi nula? Nula u koordinatnom početku, odnosno nula u nuli, vam daje faznu karakteristiku koja je plus 90 stepeni, odnosno plus pi pola, i ne menja se. Dakle, to vam je fiksirana cela stvar. Ono što se razlikuje jeste fazna karakteristika od single pola. Dakle, fazna karakteristika od single pola na omega p ima tačno minus pi četvrtina. Uzmite pa zamenite pa ćete dobijeti to. Onda, jedna asimptota, tu se svi slažemo, je nula. Druga asimptota, i tu se svi slažemo, minus pi pola. Ono gde se ne slažemo je prelaz. A taj prelaz sa greškom od 6 stepeni se događa tokom dve dekade. I to je dosta važno da znate ako nešto praktično radite. Ako ne radite praktično, nema nikakve veze. Međutim, ovako je dosta važno, jer ovo je minus 45 stepeni po dekadi. I ono u jednom radu koji sam vam spomenuo, imate gulinkovanog na analognoj elektronici, tu se pokaže da stvarna karakteristika od tog single pola izgleda ovako, pa ovde prolazi tačno, pa ovako, ovako, i tu asimptotiše dalje. I imate, kad ovako aproksimirate, maksimalnu grešku od 6 stepeni. Dakle, 6 stepeni maksimalno možete da pogrešite. Ok. Šta ovo znači dalje? Ovo znači da kad saberemo ove dve fazne karakteristike, gledate gde su karakteristične tačke, evo, ej, ipak nije da mi ne treba ni za što pi četvrtina plus, evo ovako, ovo smo sabrali na nulu, dakle plus pi pola i minus pi pola, nula i plus pi pola daje vam plus pi pola, okay. E, ovo uzmemo i spojimo. Zašto je ovo važno? I zašto je ova razlika o kojoj sam vam pričao u odnosu na druge predmete važna? Zato što možete da smatrate da ste fazu uterali u red, da nemate fazno kašnjenje, da se ne vidi dinamika u kolu, da se ne vidi uticaj magnetizacione induktivnosti, ne iznad omega p, nego ne vidi se za omega koji je veće od 10 omega p. Dakle, ako vi hoćete da se ponaša približno ovako vaš strujni senzor, da je V out približno jednako RS puta IX, pa RS me ne interesuje, nego me interesuje RB kroz N. Dakle, to je RS i RB kroz N, da ga napišemo kako treba. Dakle, RB kroz N puta IX, ako to hoću, meni frekvencija na kojoj je struja IX na koju posmatram mora da bude veća od 10 omega p. A to 10 omega p vam je jednako 10 R burden kroz L magnetizacije. Ok? Jer sam L magnetizacije pisao jas. Dakle, 10 RB kroz L. E, šta sad možemo da uradimo?
meni je naravno cilj da to 10 omega p ili omega p spustim što je moguće više. Kako to mogu da podignem? Postignem. Mogu RB da spuštam, mogu LM da povećam. LM je ovako i onako ćete da napravite maksimalno koliko može. Dakle, nemate šta tu da se mučite. Dakle, šta ste mogli da uradite, to ste već uradili. RB ako spuštate, spuštate nivo signala. Ali morate da budete svesni ovog ograničenja i možete, odmah vam je jasno da za DC komponentu ne postoji nikakvo rešenje. E, tu postoje ljudi koji se prave pametni. Dakle, kako ćemo to da nazovemo? Možemo da nazovemo jedno idiotsko rešenje. Dakle, kako bi izgledalo jedno rešenje teorijsko, ajde da tako kažem. Uzmite ovako i kažete, aha, ovdje mi je struja X, znači, i ja to ubacim u strujni transformator. Evo ga strujni transformator, ovdje mu je tačkica. Ovdje je puno namotaja, puno navojaka, dakle ovo je 1 prema E, i ovdje ima magnetizacijonu induktivnost. Evo ga. I ja hoću da šutnem tu induktivnost napolje, dakle neću da imam veze s njom. Šta ću da uradim? Uradit ću sitnu pokvarenost, a ta sitna pokvarenost kaže, aha, ako je ovo LE, ja ću njega da bypassiram tako što ću ovde da stavim operacioni pojačavač. Ovde ću da stavim plus, ovde ću da ga uzimim, ok. Dakle, da li me to košta nešto, košta me, onda ću i ovo da uzimim ovde. Čekajte, ne moram čak i da ga uzemljujem, nego neka pliva, baš me briga gde se nalazi. Dakle, tu je plus, taj plus ću da spustim dole, evo, to. E sad, ovde je minus, ovde ću da stavim RB, evo, i ovde mi se nalazi izlazni napon. Dakle, ovde će da mi bude Vout. To je to. Dakle, pošto taj Vout mora da bude referisan na nešto, ipak moram da uzemim, pa evo, uzemlje Vout. Dakle, referiše se na to uzemljenje. I šta se događa u tom slučaju? U tom slučaju, ovaj napon ovde je plus minus nula. I onda imate da vam cela struja Ix kroz N, Ix kroz N, pošto napon nula neće da pogura nikakvu struju kroz skalar, prolazi ovde, Ix kroz N, i imate da je Vout jednako minus RB kroz N i X. A, baš super. Jeste. Samo što je mali problem u tome što ovo funkcioniše samo na tabu. Zašto? Zato što kroz taj LM početni uslov vam diktira početni uslov. Dakle, neka struja teorijski može da se vrti, može da bude pred namagnećeno jezgro. Druga stvar, nikad ovo nije apsolutno nula, jer imate offset operacijenog pojačavača. I taj offset operacijenog pojačavača će on the long run da vam pogura veliku struju kroz LM. Onda morate da se uzdate u otpornost žice, pa će ta otpornost žice da vam kompenzuje to. Međutim, vi ćete onda u tom slučaju, dakle, kad uđete u ustaljeno stanje, kada ovo bude kratak spoj, dakle, ovo je kratak spoj. Međutim, ako je to kratak spoj, hajde vidimo ovako. Neka ovo bude LM, magnetizacijona induktivnost, LM, a neka ovde bude R namotre. R N. R namotre. Ok. I sad šta ćete da dobijete? Dobit ćete da vam je struja koja ovde protiče, neka struja neka bude i y u nedostatku boljeg pojma, dakle ta struja ovo piše ix, dakle ta struja i y će vam biti jednaka v offseta kroz r namote. Aha. A to će da vam napravi prevaru na izlazu koja će biti v out, koja potiče od offseta, koja je jednaka ta struja puta rb, dakle bit će VOS sa R namotaja puta RB. Računajte da je R namotaja nešto malo, da je RB nešto veliko, kad podelite ta dva, napon offseta pojačate teško i to vam je prevara u izlaznom naponu. Dakle, opet nemate rešenja. Međutim, za merenje DC struje postoji rešenje pomoću strujnog transformatora i to rešenje je upravo genijalno. Zato što ne merite struju koja je jednosmerna, nego merite struju koja ima jednosmernu komponentu, ali u jednom intervalu vremena znate da ona ne teče. Takva struja vam je struja prekidača. Ok, evo sad ću da se vratim kada obrišem tabu. Ok. Imam još 25 minuta, što znači da ću možda i da stignem. Dakle, šta je naš cilj sada? Naš cilj je da merimo struju prekidača. Dakle, kako izgleda struja prekidača? Evo ovako, struja prekidača, IS.
Dakle, ne bilo kog prekidača, nego struje prekidača za current mode control. Dakle, interesovaće me vršna vrednost. Koju ću manje više tačno moći da dobijem. Dakle, ta struja prekidača ima jedan interval kada ima smisla meriti, kada je različita od nule. A onda posle toga ima jedan interval kada je jednaka nula. Dakle, ono se ovde ponovo i to merimo. Dakle, ovo je TS, ovo je DTS, ovo je nula, ovo će biti I1, ovo će biti I0. I ovo I1 mi je od posebnog značaja da izmerim. Evo mi je vreme T. Šta je poenta? Poenta je da ja imam stanje prekidača S. Kad znam stanje prekidača, ja izvesno znam da je od 0 do DTS on uključen. Te s toga struje prekidača ima. A ovde ne moram da merim ništa kada je prekidač isključen, zato što je potpuno jasno da je njegova struja jednaka nuli, ako to radi sve kako treba. Ok. I do čega će to da dovede? Dakle, ajde da vidimo sad nekoliko stvari, nekoliko dijagrama. Prvo, ja ću da opet stavim sada više ne E struju i X, nego struju prekidača i S, na strujni transformator. Strujni transformator vam je posebna stvar, dakle ovo i S, dakle to je posebna komponenta. Ta posebna komponenta košta. To ljudi ne vole da imaju bilo šta što ih košta. Osim toga, jedina komponenta koju vam neće majstori pogrešno zaleviti je ona koja ne postoji na šemi. Dakle, morate uvek da nastojite da smanjite broj komponenti u odnosu na šantovo, povećava broj komponenti. Dakle, tu je jedan, ovde će biti N. Kad smo to završili, ovde imamo nužnu magnetizacijonu induktivnost od koje ne možemo da pobegnemo, dakle to je LE, ovo je ostatak idealni transformator. Posle toga, šta ćemo da uradimo? E, posle toga ću da uradim nešto. Dakle, prva stvar je, ja ću da odvojim pozitivnu struju, to je struja koja uzrokuje ovo IS, koja prolazi kroz LE, i ona će da preko jedne diode, da li ovde stane, a ne kuda ovde diode, ne vezim, da mi ide na otpornik RB. I ovo će im biti izlazni napad senzora, V-out. Onda ću posla ovu šemu da dopunim. I sad, sa čim počinjem? Počet ću sa strujom magnetizacije, koja je ILM, koja je, kako sam napisao, IM sam je ovdje napisao, sad čekajte samo da popravim na ILM. ILM. Koja je u početnom trenutku jednaka nula. Dakle, ajde sad da vam označim to, pošto ste možda zaboravili analognu. Dakle, ovo je idealni transformator. Ovo je savršeni transformator. Što je najbolje što mogu realno da napravim. Ok, i sad guram struju prekidača, IS. Ovde mi izlazi izvesno IS kroz N. Jedan deo toga mi krade ILM i glavni deo ide, nadam se, kroz diodu koju ću da zovem D1. Dakle, očigledno će posle biti još neka dioda D2. Ajde, počnemo sa tim. Dakle, prvo ću da nacrtam struju koju meri. Dakle, to će biti IS. Već sam je nacrtao tamo, međutim, ovde zbog sinhronizacije dijagrama ću nacrtati ponovno. Dakle, to je IS. Ops. Čekajte, ne treba možda toliko veliki dijagram. DTS, ovo je nula. Neka ovde bude TS. Evo ga, neka ovo bude I1. I1. Evo ga, ovde se spuštam na nulu. Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga, evo ga. To je to. Ovako izgleda struja. Sad ću malo samo da skratim ovu horizontalnu osu da bi mogao da malo računam sa desne strane table. Ovde paralelno mora da misli čovek kada radi predavanje, ne samo na predavanje, nego šta će tabla da iskoristi, koliko table ima, šta se događa sa memorijom, da li štuca snimak zato što je računar slab i tako dalje. Već ste videli kako to izgleda, šta da priča. Dakle, ovde je I0, ovde je I0. Sledeća stvar je šta se događa s tim. Dakle, IS. IS kroz N neću da nacrtam ponovo. Prema tome, šta će mene sada da interesuje? Mene će da interesuje, recimo, struja ova ovde, to neka bude ID1, i interesovat će me struja ILM. Okay. Prvo da nacrtamo ID1, neka bude ovde ID1. I ovde će da bude vreme T. To ID1 će otprilike da bude IS kroz N, jer ako hoćete išta pametno da merite, tada ne smete da pustite da ILM bude značajan. Dakle, ja moram stalno da držim da ILM relativno malo. Prema tome ja ću njega da nacrtam, to će mi biti bitna stvar, ali ću se truditi da bude malo. Prema tome to ID1 ću da nacrtam na sledeći način. Ovde će mi biti I0 kroz N, to će da bude izvesno, a ovde će da bude približno I1 kroz N. Dakle, približno. Dakle, smatram da je ID1
mnogo veće od ILM, od struje magnetizacije. Dakle, ja moram to da napravim ako hoću da merim struju. Neću da merim nešto, podatak koji mi krade struje magnetizacijone induktivnosti. Ok. To je to. Ono što će me takođe interesovati, to je napon sekundarnog transformatora, evo ga ovde, kako ćemo njega da zovemo, neka bude VS. Međutim, znajte da je to napon sekundara, sekundara transformatora, nema veze, ovde ne crtamo prekidač, crtamo struju prekidača. Dakle, VS je napon sekundarnog prekidača. Okay. Iz čega će se sastoji taj napon sekundarnog prekidača? Sastojeće se iz dve značajne komponente. Dakle, ovde vreme T, ovde V sekundara. Jedna komponenta je RB puta I0 kroz M ovde. Dakle, RB puta I0 kroz M. A druga komponenta je VD. Dakle, VD plus RB I0 kroz M. Tu počinjemo. A završit ćemo ovde na približno VD plus RB I1 kroz M. To je to. Tak, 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 ovde se spustimo u DTS, ovo je 0, ovo je DTS, ovo je 0. Ok, to je to. To je znači se ide 1. Važi, to je to. E sad, taj VS će morati da ima srednju vrednost koja je jednaka 0. Pa ću ja ovde malo da spustim, malo više da spustim, da ose koordinatne da bi mogao da nacrtam dijagram C. Ok, šta mi još treba? Treba mi struja magnetizacione induktivnosti, ILM. Evo ovde, relativno pristojno nacrtano, ILM. Ok? Evo ga te ILM. To je neka relativno mala struja koja će biti, vidjet ćete kasnije, stalno pozitivna, dakle mogu sad malo ovu osu da skratim, da bi nacrtao dole još po neki dijagram. Ok? Ovde mi je vreme T, i sada spustim tačkice na DTS. Ovde je 0. I šta znam? Znam da je VLM, dakle to je napon na sekundaru, VS. VS, mogu sam da označim i kao VLM, nema S sada. VS je jednako LM, D I LM po DT. Ok, kako ću dobijem onda VS? Tako što će mi to biti, kako ću dobijem ILM? Dakle, ILM će mi biti jednako integral od 0 do trenutka T od VS kroz LM, VS ima, kroz LM puta D tau. Ok? To je to. Šta je sa početnim uslovom? Pa ja sam pretpostavio da je ILM od 0, ILM od 0 jednako 0. Međutim, da li je to tako, vidjet ćete kasnije zašto je to tako. Dakle, i da jeste, i zašto je tako. Dakle, šta sad ja radim? Ja integralim trapez. Ako integralim konstantu, dobit ću linearno rastući. Ako integralim linearnu funkciju koja prolazi kroz koratni početak, dobit ću parabolu. Ovdje ću dobijem jedno plus drugo. Dakle, dobijem neku parabolicu i ta parabolica nije ovde diferencijabilna glatko, nego je ovako nešto malo zakrivljeno. Evo, nešto otprilike ovako. I to se penje do neke struje koju ću da zovem IE delta. Ok? To je to. E sad, sledeća stvar je, to sam nacrtao, nacrtao sam VS, jel mi treba još neki dijagram, za sada mi ne treba nikakav dijagram više. E, postavlja se pitanje, a šta će da se desi kad prekinem struju prekidača? Kad prekinem struju prekidača, ova struja ILM treba negde nastaviti da teče. Dakle, tu se akumulisala neka energija. Ona, da bi nastavila da teče, mora VS da promeni polaritet i da krene da gura struju. Da ovde gura kroz ovu diodu, ne može. Tamo, na prekidačkoj strani, ne može, zato što je prekidač prestabilan. Dakle, ja moram, ako neću da mi se isprazni kroz Dirakov impuls napon ovaj kalan, pa nešto će da spali. Da li će da spali izolaciju kalema, da li će da spali diodu, da li će da spali nešto na prekidačkoj strani, ali na kraju, onda long run će nešto da spali. Može da se ne vidi neko vreme, da su vam jake komponente i da vam malo po malo pali izolaciju na ovom kalemu dok je kompletno ne pretvori u prah. Dakle, različite mogućnosti postoje. Dakle, ja treba da obezbedim protok struje u suprotnu stranu, da se izvrši demagnetizacija. E sad, pazite šta je. Kad okrenem polarizaciju VS, ova dioda D1 neće da voti. I zato je stavljena dioda D1. Da izbaci negativne struje koje bi eventualno tekle ovde iz VA. I kako ću da obezbedim pražnjenje kalema? Obezbedit ću pražnjenje kalema tako što ću da ubacim diodu D2, koja će da pušta protok ILM u suprotnu stranu. Međutim, meni je u interesu da se kalem isprazni brzo. Zato ću da napravim sitnu pokvarenost, pa ću ovde staviti još jednu zener diodu. I ta zener dioda, koju ću da zovem D zenerovo, će da probije i da napravi nekakav napon. I koliki će biti napon kad ona probije?
napon će biti ovde minus Vzenerovo minus Vd. To Vd je od dioda D2. Dakle, ta dva napona vam prazne magnetizacijonu induktivnost. I pošto je taj napon relativno veliki, kada vam se namiri volt-second balance, vidite kako se sad sve slaže što ste učili. Dakle, kada isključite prekidač, naglo će napon da odleti na minus Vzenerovo plus Vd. Onda, kada se ova površina izjednači sa ovom površinom, što sam otprilike i relativno sam pogodio u ovom crtežu, vama će da struja kalema padne na nulu. Dakle, struja magnetizacije, magnetizacijone induktivnosti, koja inače ne postoji u pitanju magnetno stanje jezgra se svede na nulu. Bam, prazno je jezgra, nema ništa više u tom jezgru. Ha? Da, dobra fora. Dakle, evo sada zašto smo počeli s nulom. Evo sad odgovora zašto je jednako nulu. Zato što sam tako dizajnirao kolo da mi magnetizacijona induktivnost radi u discontinuous conduction modu. Da se u svakom periodu prekidanja ona isprazni skroz. E, to je dosta dobra stvar. I sad, pošto se to desilo, šta radimo dalje? Dalje radimo to da... Šta bude? Bude ništa. Bude ovde, mislim, mogu da vam nacrtam, sad ćete samo da vidim šta ću da vam nacrtam. Nacrtat ću vam struju diode D2 i D0, evo ga ovde. Dakle, ovde će da bude i D2, odnosno i D0, dakle, to je ta struja, dakle, ovo to, i D2, što je isto što i D0, dakle, njih da nacrtam, i na kraju moram da nacrtam izlazni napon samog senzora, dakle, ovde vreme T, dakle, kad će to početi da vodi, počet će da vodi sa strujom IM, kad smo isključili prekidač, i prestaće da vodi kada se volt second balance namiri. To je to. I tako će da ostane do kraja perioda. Ovde će dalje da nastavi po parabolici nekakoj, koja nije diferencijabilna, nema u nuli izvod nula, da vam teče struja kalena, dakle ILM, dobro, ovde ništa, ovde ništa, ovo će da se bude na nuli, ta nula je pitanje koliko je nula, dakle ovo je potencijalno podložno ringingu nekako, potencijalno, dakle može da se desi, to je to, ili klasičan discontinuous conduction mod, međutim taj ringing neće nešto mnogo da me brine, jer će biti odvojeno ovom diodom D1, dakle tu nešto pozitivno, čak ako bi krenulo nešto mnogo da ringuje, verovatno bi ga pridavila ova dioda, tako da najverovatnije nikakav značajan ringing neće da se vidi, jer će dioda koja je drži napon na nuli da to malo pokupi parazita i da to se sve ne vidi. Dakle, ne mogu sad da se setim kad sam to radio poslednji put, da vidim, da pogledam taj napon, da ga snimim, ali ne sećam se nekog ringinga značajnog da sam vidio. I D1, dioda D1 nije vodila tokom celog ovog procesa pražnjenja, jer je vodila dioda D2 u ovu stranu, onda su prestale da vode i jedna i druga dioda. Dakle, to smo završili. Ovde će biti i nula s n, dakle, i nula kroz n, evo ga. Šta mi je još ostalo? Ostalo mi je da nacrtam Vout. A Vout mi je i D1 puta RB. Dakle, evo ga izlazni napon senzora, Vout. Evo ga vreme T. Spustimo periodu, TS. Ovaj interval pražnjenja me ne interesuje. I sad kako to izgleda? Evo, otprilike ovako. Ovde će biti RB i 1 kroz N, približno. Dakle, približno. RB i 1 kroz N. Ovde će biti RB i 0 kroz n, nisam to baš lepo napisao, sad ću malo to da prepravim. Vidjet ćete da je potpuno nebitna prepravka, ali kad sam već ovoliko crtao, bar da označim onako kako sam želeo da označim. Evo ga. E sad ćemo samo da reoznačimo ovo. Zašto? Zato što je scaler, scaling factor je RB kroz n. Ona transrezistansa koju ima strujni senzor je RB kroz n. Dakle, ovde će biti RB kroz n puta i1 približno, a ovde će biti tačno rb kroz n puta i0. To je to. Dakle, kako izgleda Vout? Izgleda tačno kao i d. Dakle, vi imate da vam je vrlo približno Vout rb
B kroz N puta struja prekidača. Što je ono što ste hteli da dobijete? Dakle, ovo je potpuno prava stvar. Šta je, mora da bude zadovoljno. Prvo, hoćemo da vidimo koliko je ovo IM, zato što nam ovo IM pravi grešku. Ok, to je jedna stvar. Druga stvar je, hoću da vidim koji su uslovi rada u Discontinuous Conduction Mode. Koji su uslovi rada u Discontinuous Conduction Mode? Dakle, prvo, koliko mi se ovde nahvatalo flux linkage-a? Ovde mi se nahvatalo flux linkage-a, dakle, to je lambda 1, dakle, to je flux linkage tokom... Flux linkage na magnetizacijalnoj induktivnosti. Čekajte, nije x1 nego lambda 1, to sam i na energetskoj 2 imao strašan problem, što moj font za x i font za lambda jako liče. Dakle, lambda 1 je ova površina ovde, lambda 1. Dakle, koliko je to? To je jednako, osnovica, to je dts, puta srednja linija, a to je 2vd, dakle vd plus vd, plus rb, kroz n, i 0 plus i 1. Jel mi treba nešto sa 2? Ne, ne. Već i 0 plus i 1, čekajte, to sa 2 će da bude dole. Rb kroz n, pa će ovde da bude i 0 plus i 1. I 0 plus i 1, pa sve to kroz 2. Dakle, lambda 1 će da bude jednako d ts, što množi? Dakle, vd plus rb, kroz n i 0 plus i 1 sa 2. Ovo vam je srednja vrednost struje Kalena zapravo. Dakle, to vam je lambda 1. Koliko je lambda 2? Lambda 2 je jednako minus. E, ovo će biti, ja ću da ga označim dm. To će biti vreme demagnetizacije. Dakle, lambda 2 će biti minus vz plus vd. Vz plus vd. Minus vz plus vd puta dm ts. Šta mora da važi? Mora da važi da vam je ovo lambda 1 plus lambda 2 je jednako nuli, lambda 1 plus lambda 2 je jednako nuli, ali ono što je meni bitno, meni je bitno, dakle, da ovo dm plus d, dakle, da mi je dm plus d manje od 1. Dakle, ovo je moj uslov da to mogu da zemlje. Ok. Šta ću da uradim? Pa moram prvo da odredim koliko je jedno, koliko je drugo. Dakle, lambda 1 plus lambda 2 je jednako nuli. Dakle, lambda 1 plus lambda 2 je jednako nuli. Dakle, morate da se vratite na nulu. Odatle ću da odredim koliko je dm. Znači, d ds, što množi vd plus rb kroz n i 0 plus i 1 sa 2. Je li tako? Plus lambda 2, dakle to će bude jednako, prebacimo lambda 2 na desnu stranu da izbacimo obratan znak, vz plus vd, vz plus vd, puta dm ts. Ts će morati da se sprati sa nekim ts-om, dobro, i što sad imam? Imam ovde stolicu, što uopšte nije loše, da ne moram da klečim kod table, baš je zgodno pisati po ovoj tabli. Šta ću da ovde da odredim? Odredit ću koliko je dm, znači dm je jednako d, što množi vd plus rb kroz n i 0 plus i 1 sa 2, to ćemo zovem srednju vrednost prokalima, ovo samo napišem sada, jel? Sa vz plus vd. Sa vz plus vd. Kojom prilikom d plus dm treba da budu manji od 1? Dakle, d pred zagradom od. Dm plus d, d, aha, pred zagradom od 1 plus vd rb kroz n i 0 plus i 1 sa 2 sa vz plus vd treba da bude manje od 1. To je to. Kako ja mogu ovo da razrešim ceo problem? A mogu da razrešim ceo problem tako što ću da izaberem dovoljno velik probojni napon zener diode. Dakle, analizirate najgori slučaj i onda birate zener diodu tako ili ređate koliko već imate zener dioda. Na neki način se snađete da imate dovoljan napon da dovoljno brzo ispraznete kap. Obično to nije problem. Zašto nije problem? Zato što imate subharmonic mod limit koji kaže da duty ratio ne treba preterivati. Tu negde do 0,5 najbolje, ispod malo 0,5. Ako je to tako, onda mi je napon za demagnetizaciju reda veličine napona koji mi je na izlazu senzora.
Dakle, ne moram sada da imam, neću da imam 100 volti na zener diode ili tako nešto. Osim toga, neki mnogo veliki negativni napon, mislim, i ovde preslikajem, ne bi isplatio. Mada, to se dosta smanji sa internet-svešim metodom. I to je to. I na ovaj način radi merenje struje kod pristojnih konvertora. Šta je mana? Mana je strujni transformator. Ovo je sve sitno. Ova dioda, to je signalna dioda, 1N4148. Dakle, to je lepa dioda, odlična. Jesi malo nezgodno da se lemi, moraju ovi koji ne vide, kao na primjer ja, da stavim naočare, pa da vide gde je crtica, pa da ne okrenu naopako katodu i anodu. Ovde imate isto zener diodu, dakle imate tri diode od kojih koje ne mogu da se leme naopako, nego mora svaka da se zalemi kako treba. I ovo je skupa komponenta transformatora. Inače sve ostalo je na strani toga. Pretpostavite sada da vam treba jako dobra current mode kontrola koja se zove hysteresis window kontrola. Šta ćete da uradite u tom slučaju? Kaže, aha, kako izgleda moje kolo? Moj konvertor uvek ima ovakvu situaciju. Imam prekidač, pa imam diodu. Sećate se onih prekidačkih ćelija koje sam vam pričao, pa imam kao. Imam ovde IL, imam ovde ID, imam ovde IS. I meni je IL, koje se pitam koliko je, IS plus ID. Ok. Ovako merim struju prekidača, IS. Kako će izgledati struja diode? Pa ne nešto bitno različito. Da li je nagib u gornju ili u donju stranu, da li potpuno sve jedno. Dakle, isto tako možete analogno ovome, eto, interesantno za ispit, to baš bilo super ideja, za ispit recimo da merite struju diode, pa da li možete ove napone, ove diagrame, da izgenerišete za konkretan slučaj ako imate merenje struje diode, kad šta ide, kad šta provodi, kad šta ne provodi itd. Ok. I šta će da uradi dobar đak? Dobar đak će da kaže, aha, ja imam jedan strujni senzor, čekajte, nisam ovde vato nacrtao, dakle, dobar đak će da kaže, ja imam ovaj strujni senzor, dakle to je jedan element, to je jedna komponenta. Pa šta ću da uradim? Ja ću prvo da imam prekidač, pa ću na red sa prekidačem da stavim strujni senzor, opet ga crtam na pogrešan način, sve vreme gledam vreme koje mi ističe, dakle, evo ga. Pa će ovde da mi bude R, kako veše, približno RB kroz N, RB kroz N puta IS. Pa ću onda ovde da imam drugi senzor, a taj senzor će da mi da RB kroz N puta ID. I ovde je dioda. Ovde mi je kalem i ovde mi je struja kalema. I evo, kalem se naravno zove A. To je to. I sad ću da ovaj signal koji zovem V1, ovaj signal će da se zove V2, dakle ovo neka bude V1, da ih saberem. Dakle, uzmete pa napravite sabirač. A taj sabirač vam okreće polaritet, pa onda stavite još jedan inverter posle toga. Dakle, imate V1, pa ovde stavite kockicu sa plusom, koja se lako crta, teško pravi. Ovde stavite V2 i ovde dobijete RB kroz N puta IA. Wow, super! Dakle, evo genijalne ideje za dobrog đaka. Međutim, pretpostavite da imate malo duha i talenta, da niste baš tip sa table. Dakle, ovo da napravite, to su vam dva operacijona pojačavača, 1, 2, 3, 4, 5 otpornika. Okay? I dva senzora cela. Pritom, ta dva senzora cela nikad neće da se mečuju kompletno. Šta ćete imati? Pazite ovu formu. Gledajte kako kolo radi i razumite kako kolo radi. Kaže ovako, moram da merim struju prekidača, moram da merim struju diode. Evo ovako. Ovo ovde će mi biti struja diode, ide. Ovde će mi bude idealni part transformatora 1. Ovde će da mi curi nazad struja diode. Ovde, isti strujni transformator kao i gore. Evo, to je to. Isto će da ima nekakvu magnetizacijnu induktivnost koju nismo hteli, LM. To je to. Isto će da ima svoju magnetizacijonu struju koja krade i tako dalje. E da, to sam zaboravio da vam kažem. Onda, moramo i to da demagnetizujemo. Da bi demagnetizovali, moramo da stavimo njegovu diodu za demagnetizaciju i zener diodu koju odrađuje glavni deo demagnetizacije. Okay. I šta dobijamo ovde? Ovde stavimo još jednu diodu koja pušta samo pozitivne struje napolje. Dakle, ovo će da bude druga dioda. Ovo će biti D1B, ovo će biti D2B, D zenerovo B, ili D, kako god hoćete za diodu. Dakle, sve iskopiramo. Jedino što nećemo da kopiramo je RB. Šta ćemo da uradimo sa RB-om? RB ćemo malo da pomerimo na desno da bismo lakše mogli da nacrtamo šemu. Dakle, evo ga ovde.
RP, plus, nije na lepo mesto napisano, ali mnogo dobro fora. Evo ga, RB, plus minus V out. Okay. I ovde stavimo jednu preskočnicu, ovu žicu, spojimo na ovu žicu. Nema sabirača, nema operacionih pojačavača, nema ništa aktivno, sve pasivno, kompletno pasivno kolo. Šta imate ovde V out? V out vam je jednak RB kroz N puta I out. Šta je problem kod merenja struje kalama? Možete da merite struju kalama, nije nikakav problem. Problem je što imate dva strujna transformatora, dakle imate dva senzora. Najskuplji deo je strujni transformator, njega imate u dva primjera. Onda imate duplirane diode, dakle ove će da budu sa indeksom A, A, A. Ovo će biti LMB, ovo će biti LMA. I to je to. Ostala je još jedna samo stvar, a to je koliko je IM. Koliko će da bude IM? Pogledajte ovde koliko je lambda 1. Lambda 1 je jednako. E sad ja da ga prepišem, sad bi to bilo idealno da neko može od vas da dobacuje da mi čita. To će biti dTS što množi VD plus RB kroz N. Pa neću da pišem I0 plus I1 sa 2, nego ću da napišem IL, dakle, to je srednja vrednost struje kalama. To je lambda 1. Dakle, zašto sam pisao IL od srednje? Zato što kako vam raste potrošnja, toliko vam je IL, tako će da vam raste I lambda 1. A koliko će biti IM? IM je jednako lambda 1 kroz LM. Dakle, IM je jednako, dakle, sve ovo, dakle, dTS kroz LM, VD plus RB kroz N IL. To je struja magnetizacije pik. Šta znači ta struja magnetizacije pik? Grešku vršnog merenja. Dakle, nije I1 kroz M, nego koliko je? Tu vam je I1 kroz M, I1 kroz N, minus I M. Dakle, to je tačna vrednost. Dakle, kolika je greška, kažem, magnetizacijona induktivnost? Mnogo velika greška, izvolite povećati magnetizacijonu induktivnost. Ili smanjite flux linkage. Kako možete da smanjite flux linkage? Stavite Schottky diodu ovde. Pa onda, što možete, jer nisu veliki naponi, dakle možete, postoje Schottky diode za to. Onda, smanjite RB. IL nema smisla da smanjujete, to je smisao konvertera, on daje struju koliko treba da daje. Dakle, igrom s RB i VD morate da postignete da vam je struja magnetizacije prihvatljiva malo. I ovo je po meni jedno genijalno rešenje za merenje struje. Ova rešenja se koriste, čak sam ih ja dosta koristio u nekim mojim projektima, međutim, imaju fundamentalnu manu, koštaju. Dakle, imate, kad god imate magnetsku komponentu, to košta. Odlično radi, odlično je upravljanje, sve je super. Jedina, kažemo, mana je cena. I zbog toga se koristi šant, gde može da se koristi šant, zato što košta manje. S druge strane, ovo daje odlične frekvencijske karakteristike. S ovim možete da terate do jako velikih frekvencija. Međutim, za merenje struje motora postoji nešto drugo, a to je LEMOV, tako se zove u slengu. To je strujni senzor zasnovan na Hallovom efektu. I to ću morati malo da vam ispričam na sledećem času u određenoj meri. Nije neka mnogo jaka ispitna tema, ali praktično je sramota da to ne znate šta su LEMOV-i senzori i kako oni mere struju, a u pitanju je odličan primjer primjene povratne sprege kako biste postigli tačno merenje. Toliko za ovaj čas.